Može. Jedan od najstarijih igrača fudbalskog kluba Čukarički na Pribroju, jedan od sigurno najiskusnijih, je naš sledeći sagovornik Nemanja Belić. Nemanja, dugo si u Čukaričkom, nove pripreme, novi izazovi pred predstojeću sezonu. Pa jeste, evo, krenuo sam, ovo mi je šesta godina u Čukaričkom, počela, znači, pet punih. Naravno, uvek su velike očekivanja u ovom klubu. Mi smo poslednje dve godine izborili, znači, izašli smo na evropsku scenu, što je i sledeće godine primarni cilj, s tim da upravo kluba, kao i mi igrači i svi okolo, očekujemo da napravimo neki iskorak, da li u Evropi, da li osvajanjem kupa. I naravno, ako možemo da razdvojimo Crvenu zvezdu i Partizan, bilo bi baš nešto što za ovih pet godina nismo uspeli i nadam se da imamo i tim i snage da to ove godine učinimo. Da bi se te želje i ti ciljevi ostvarili, naporno se radi ovde na Bledu. Kako izdržavate to? Jeste, pripreme su naporne i mnogo, nemam mnogo vremena da nešto sad specijalno, da kažem, već prva utakmica dolazi, čim se vratimo za 7 dana, onda dolazi Evropa, tako da nekako ubrzanim ritmom sve pokušavamo da nadomestimo, da se spremimo i fizički i taktički. Jeste, stvarno je naporno, ali tako mora. Mi smo spremni na to i trudimo se da sve ispunimo što se traži od nas, da za što bolje pripremimo za izazove koje nas očekuju. Rekli ste i pomenuli ste iskorak. Prvi protivnik u kvalifikacijama za Ligu konferencija je predstavnik iz Luksemburga, ekipa Racinga. Tvoje očekivanja pred ovaj meč? Pa iskreno, ne treba nikog, da kažem, podcenjivati, jer stvarno nije fraza da svi igraju fudbal, svi su napredovali, ali mi smo apsolutni favoriti, ne treba bežati od toga, mi samo treba da opravdamo tu ulogu. Mislim, još je daleko ta utakmica, mislim, tako blizu, tako daleko. Evo, mesec dana do te prve utakmice u gostima. Pre toga imamo obaveze u prvenstvu, ali polako u hodu ćemo da se pripremamo iza njih. Još uvek nismo dobili neke, da kažem, smernice, niti kakvog su kvaliteta. Ali ja mislim da ćemo već na pripremama dobiti neke informacije i mi ćemo se truditi ovako individualno da se raspitamo kod nekih igrača koji možda igraju tamo u njihovoj ligi, tako da ćemo sigurno biti spremni za taj dvomeč. I siguran sam u prolazak, naravno. Čukarički važi za jednu od, ako ne i najmlađu ekipu u ligi. Taj spoj mladosti i iskustva je zaista na pravom Jel dosta više je? Samo njega je. Imate i druge. Ja znam imamo. Imamo. Čukarički važi za najmlađu ekipu, ne samo u našoj ligi. Taj uspeh sigurno je zaslug i vaš starijih igrača koji ste prihvatili te mlade, da tako kažem, snage Brđana i oni sa puno pijeteta pričaju o vama i kažu da su naišli na pravo razumevanje, da mi je mnogo lakše da se prilagode u tom radu. Kažu da u tome prednjačiš ti. E, pa hvala na toj informaciji, nisam baš znao, ali stvarno sve funkcioniše besprekorno na relaciji. Mislim, nema tu neke podele mladi, stari, mi se svi družimo sa njima i oni sa nama, nema ni klanova, nema ništa. Pomažemo se međusobno, oni su stvarno poslušni momci, bukvalno vaspitani, kulturni, prihvataju svaku kritiku, sugestiju, kao što i mi prihvatamo od njih. Ako za to imaju pravo da nas iskritikuju, niko neće da se naljuti, nego sve u cilju da bi bili bolji sutra. I evo, klub je sada i doveo nekoliko igrača koji su malo, da kažem, u najboljim tim igračkim godinama, Đole Ivanović, Luka Adžić, došao je Vuja kao malo iskusniji, ali to je pokazatelj da klub isto želi žarko iskorak u narednoj sezoni i ja se nadam, iskreno, ja sam rekao i prošle godine da ću igrati dok ne budem igrao ili grupnu fazu nekog evropskog takmičenja ili da osvojim kup sa Čukarički. Završava Doca, počinješ ti, kako ime? Laza, završava Đole. Da vidim broj samo, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Ti ćeš doći onda da reši. Komunikacija i zadatak da se reši. Pripremi svi u srednji položaj. Može, hop! Šapa, pa to. Drugi, maleni. Tomke, ista.
Tvoji lažu, dobro doći. Na kolena kad završiš! Cijela grupa kad završiš! Doca! Pobjeda! Nije! Tošić je pogrešno uradio, on je jedan uradio i viće ko će uradio još jedan. Dobro, imamo revanš! Doca, vrati nazad, još pa! I vi, uradite! Naš sagovornik je Marko Docić, kapiten fudbalskog kluba Čukarički. Marko, dugo si u klubu, iza glave si ostavio mnogo toga. Imao si sezona koje pamtiš, imao sezona koje što pre želiš da zaboraviš. Pred Brđanima su velike ambicije u novom šampionatu i naravno u Evropi. Ajmo za početak, kakva je atmosfera na pripremama i da li si zadovoljan uslovima ovde na Bledu? Tako je, kao i svake godine, Čukarički ima najbolje uslove za treniranje, u najboljim hotelima smo smešteni, sve za sada kako treba. Očekujemo već da krenemo, krenuli smo već sa tim prijateljskim utakmicama, se spremamo za prvenstvo, za prvo kolo gdje nas očekuje TSC koji je sa nama tu u hotelu. Posle toga krećemo i takmičenje u Evropi, tako da očekujem da sve to dobro izgleda. Zato se i naporno radi ovde na priprema i izdržavate za sada koliko možda se primeti ove napore, zaista dobro. Pa dobro, ajde kažemo, za to smo i plaćeni, ali juče je to jedna teška utakmica, igrali smo 11 ujutru po dosta onako teškom vremenu, ali iznali smo i to, tako da od danas već popodne smo na treningu, tako da bit će lakše. Čukarički Vlažin za najmlađu ekipu ne samo na ovim našim prostorima i beleži zaista dobre rezultate. Zahvalnost tome, toj činjenici je u prilici da vi stari igrači prihvatite ove mlađe, da stvarate svoje mladosti i iskustva i to daje rezultate. Pa sigurno da je tako zadnjih već koliko godina Čukarički zna šta hoće sa mladim igračima, to se pokazalo i na tržištu. Prodali smo dosta igrača u inostranstvo. Opet mi stariji smo tu da im pomognemo, da ih posavetujemo. Za sada sve to dobro ide, sve ide u dobrom pravcu i na nama je da nastavimo tako. Očekuješ li ove godine iskorak u Evropi da eventualno pomrstite račune Zvezdi i Partizanu? Svake godine Čukarički preferira da raste kao klub, tako da i ove godine su sigurno ambicije veće nego prethodne godine. Prošle godine smo stigli do trećeg kola kvalifikacija za Ligu konferencija. Ove godine imamo u planu da stignemo i dalje. Da kažem da su ambicije sigurno da pokušamo da uđemo u grupnu fazu Lige konferencija. Doveli smo neka pojačanja koja će nam pomoći da stignemo do cilja. Dobro poznato lice, Dušan Kerkez, novi šef stručnog štaba fudbalskog kluba Čukarički. Gospodine Kerkez, došli ste u jednu sredinu gde se iz godine u godinu postižu dobri rezultati, velika su očekivanja kluba i u ovoj sezoni. Vi kao trener imate veoma malo vremena da sve to ukomponujete, a znate zbog čega počinje ranije prvenstvo zbog svetskog kupa u Kataru. Da li ćete uspeti da to privedete na najbolji mogući način? Morat ću. Pa mi treneri uvek hoćemo više vremena. To vremena je uvek malo za nas trenere, tako da to nije ništa novo. Jedna lakša stvar što dolazim u sređenu sredinu. Sređen klub koji već godinama radi kako radi, dobro, sa uspesima, ambiciozni ljudi koji rade u klubu, koji vode klub. I ja isto imam ambicije, zato sam i došao u Čukarički. Tako da se nadam i verujem u to sa mojim stručnim štabom da ćemo uspeti sve zamisli da sprovedemo u delu. Drugu godinu za redom Brđani dolaze ovde na Bled na pripreme. Mi koji to posmatramo sa strane, smatram da su uslovi zaista odlični. Kako su vaši utisci i kako se radi? Super, utisci su odlični. Mislim,
najbitnije je za nas i za igrače da nije samo hotel i teren, da ima i tu nekih drugih stvari, bar da igrači malo posle napornog rada razbistre glavu. Prezadovoljan sam, igrači stvarno rade na visokom nivou, profesionalno sve obaveze ispunjavaju, tako da, što bi rekli, da kusnemo drvo, samo ovako nek se nastavi. Do početka nacionalnog šampionata odigrat ćete još 4 kontrolne utakmice i eventualno još jednu. Da li je to dovoljno da se iskristališe tim ili vi već imate u glavi ekipu koja će izneti glavni deo tereta u prvenstvu i u kvalifikacijama za Ligu konferencije? Pa dobro, to je što sam rekao malo pre, uvek treba, sigurno nam treba više vremena, ali svaki trener ima neku svoju viziju, neku svojih prvih 11, to su 2-3 igrača gore dole, ali sigurno ako neko se nametne da će, kod mene će svi dobiti šansu pre ili kasnije, znači zavisi od njih. Ali sigurno za neki početak imam ja i moj stručni štab imamo nekih, da kažemo, neku viziju ekipe koja bi trebalo da počne. Ali dobro, ima još vremena, tako da sve se tu u fudbalu inače sve brzo menja, tako da moramo da se adaptiramo na svaku situaciju. Ambicije kluba su velike za ovu sezonu. Nacionalni šampionat, izazovi u Evropi. Kakve vi imate očekivanje? Pa jednostavno, ambicije kluba i moje se poklapaju. Ja stvarno, relativno sam mlad trener i sigurno sam ambiciozan, ali i realan u nekim stvarima. Znači, ovo mi je veliki izazov, sigurno. I došao sam u sredinu koja hoće iz godinu u godinu da napreduje. Znači, izazov za mene, ne bojim se. Volim, mene to ispunjava, te neke ambicije, izazovi, jednostavno takav sam karakter, takav sam čovek i volim da se ukrstim sa tim ambicijama, izazovima i jednostavno ne plašim se. Da li je rano da vas pitamo, da li ste uspeli da za ovo kratko vreme, od kada ste saznali protivnika u trećem kolu kvalifikacija, drugom kolu kvalifikacija za Ligu konferencija, da li ste uspeli da analizirate tu ekipu? Pa dobro, imamo već dosta informacija, znamo da su promenili trenera i da tu ima sad par igrača koji su otišli i došli, ali prvenstveno mi gledamo u početak sezone. Nama je to vrlo bitno i sad nam je to koncentracija na TSC i Novi Pazar pre nego što odigramo evropsku utakmicu, ali naravno, to je evropska utakmica je uvek tu i spremamo se uporedo. Imamo ljude koji su nas obavestili, znači, tako da pripremamo se obostrano, ali prvenstveni cilj, dobar početak sezone.